Kako portali javljaju, Andrijana Lazić stradala je u užasnoj tragediji koja se dogodila 10. januara kada je sa 24. sprata pala u Dubaju. Pevačica je iz Bijeljine, iz Republike Srpske, a u Dubaju otišla 7. januara sa drugaricama, a stradala je svega 3 dana kasnije. Kako je izvor govorio za domaće medije na početku pevačke karijere, ona je i odlučila da i snimi dve pesme koje je trebalo uskoro da ugledaju i svetlost dana. Ona je inače diplomirana pravnica, zaposlena je u MUP-u Republike Srpske. Ovakve jedne užasne vesti pojavile su se na portalima, a kako Telegraf piše, Andrijana Lazić stradala je u užasnoj tragediji koja se dogodila 10. januara, kada je sa 24. sprata pala, a ova tragedija dogodila se u Dubaju. Javnost se oprašta od nje na društvenim mrežama i ostali su u neviđenom šoku kada se pojavila ova informacija. Niko nije mogao ni da poveri da će se ovakva tragedija i dogoditi.